E pa ćao svima. Danas je četvrtak, dakle juče sam izašla iz bolnice i juče su mi skinuli drenove pre nego što sam izašla. Nisam puno vlogovala juče, tako da ću ovde ubaciti ova dva, tri klipa koja imam. I dobro jutro, dobar dan. Izlazimo iz bolnice. Skinuli su mi drenove, skinuli su mi brownielu. Procvetala sam u tom momentu, bukvalno. Pričat ću vam sve kad dođem kući. Boli me, ali me ne boli. Nekako, mnogo sam pokretnija nego što sam bila, što mi je jako drago. Izgledam kao da... bez komentara. Dobar dan. Stigla sam kući. Da popijemo Zodol protiv bolova. Inače sam mnogo pokretnija nego što sam bila. Prvi put kad sam ovo sve radila, dakle, nije mi trebala pomoć ni da se popnem u stepenice, ni da siđem sama u bolnici, ništa. Tako da... Beži, Aspene, majke ti. Well, hello, hello, beži. Beži, ne mogu te sad sklanjati. Kao što vidite, bolje ovako da ga mazim jednom rukom i da bude miran. Kao što vidite, u krevetu sam, dizala sam se sama, dakle već sam ustala tri puta jer sam naručila supu sa Volta. Zvonio mi je UPS da mi donese neki paket, ustala sam da, ne znam, na kapi za nosu mi je bila tamo, tako sam ustala 3-4 puta sama. Treba sad Nataša da mi dođe da mi donese neke stvari, pa će posle toga doći Goca. Ja iskreno planiram da spavam. Zato što sam se probudila jutro su 6 i mrtva sam. Još uvek sam natečena od anestezije pakleno, dakle i stomak mi je natečen i glava. Masnu tkivu su mi vadili iz nogu jer sa stomaka nisu imali šta da mi izvuku. Rekao mi je da ako mi bude išta izvuku iz stomaka da će mi se smežurati koža. Tako da mi je izvukao iz unutrašnjeg dela butina i taj deo me onako malo boli kao jača upala mišića, ali mnogo manje nego što me, jer kad mi je vadio iz stomaka prošli put, to mi je baš bilo onako bolno. Ali, uglavnom, kao što rekoh, mobilna sam sama. Jeste, mili, jeste. Aspena sam čak podigla, stavila sam mu... da ću vam pokažem. Dakle, stavila sam mu ovaj krevetac ovde pored da može da ga iskoristi kao stepenik, međutim još uvijek nije skapirao da može tako se popne, nego se popne na njega i onda je meni odatle mnogo lakše da ga dignem. Boli me, ali nije strašno. Dakle, imam bolove, ali nije sad kao da umirem. Najviše me boli to kad tako ustanem ili kad sednem, ali ovako kad ležem je skroz okej. Tako da do daljnjeg se ne dižem, osim da otvorim Nataši i da idem da piškim još jednom. Jeste, mili, jeste. Čekaj. Vi budale. Šta radiš to? Ne mogu tako da sklonim ruku, Aspene. Aj, preskoči me. Bože, ubiću se svojim kučetom. Ali uglavnom javljam vam se kad dođe Nataša. Joj bože, klijenti neki su mi poslali ovu prelepu tortu sa medenjacima. Aspen umire. Mislim, ne bukvalno, nego želi to sve. A Nataša mi je donela... Tantaratam! Kiflice sa eurokremom, zdravo! Neka razlaži ti tu maskaru meni. Ma mar! Kako si ti to ludo kućenci? Au, pomoć! Aspene! Jao, strašno! Malo pre meni vuko kikicu. Jao! A što se današnjeg dana tiče, odnosno sinoć, dakle prespavala sam većinu dana. Pila sam malo lekove za bolove, malo lekove za spavanje. Imala sam goste, što najavljene, što nenajavljene. Iskreno, koliko god je super imati nekog tu, ono, iskreno, dosta sam ako želala samo da spavam.
ne bi li mi brže prošlo i ne bi li šta god. Kao što vidite, one 4 platenice sam skinula, izgledam kao potpuno luda nasta jer sam uplala sada 2, a kosa mi je dovde bukvalno. Uglavnom, dakle, oni su meni dali, u stvari rekli su mi da mogu da pijem šta god za bolove. U apoteci su mi dali Zodol, koji iskreno meni ne pomaže ništa. Tako da sam se ja prešaltala na Brufen od 600 i to mi je super. Pijem antibiotike 3 puta dnevno na 8 sati. Apetit mi nije nešto ogroman, iskreno ne jede mi se ništa, bukvalno pojedem samo zbog antibiotika, čisto da ih ne pijem na prazan stomak. Kao što rekoh, prespavala sam dosta, dakle spavala sam sinoć popodne od nekih 4:30, 5 do 9. Onda sam se probudila, malo sam gledala seriju, bila na telefonu i oko 11 sam popila tabletu za spavanje sa lekovima i svime i spavala sam, nisam se probudila, dakle jutros do 9, tako da sam odvalila dobrih 10 sati. Iskreno, bol nije toliko strašan, kao što vidite, uspela sam da obučem i nešto na navlačenje. Sama se dižem iz kreveta, ne treba mi ničija pomoć, što je razlika u odnosu na prošli put. Mada, prošli put kada sam došla kući, imala sam drenove još 3 dana i mislim da ti drenovi, u stvari, su me i najviše sprečavali u tome da ustajem sama. Ali, dakle, juče kad sam došla kući, već sam se sama dizala. Naravno, lakše mi je kad me neko malo gurne, ali mogu sama. Šetam normalno, energija mi je džene. Tipa, ako naglo ustanem, na primjer, ako neko zvoni na interfon, ako naglo ustanem da otvorim, malo mi se zamanta, ali to je normalno. Još uvijek sam naduvena cela, dakle što lice, što stomak od anestezije. I kao što sam rekla, mislim da sam spomenula juče, dakle vadili su mi to masno tkivo iz butina i taj deo dole mi je onako dosta modar i imam bol neke jače upale mišića. Što se svega ostalog tiče, u nekom momentu sam skapirala da sam se sinoć nisam se okrenula na stranu totalno da spavam, ali sam se onako dosta izvila, što je, mislim, nije preporučljivo, ali meni to govori da se moje tijelo oporavlja zato što da me je boleo taj okret, ja bi se probudila u toku noći, a ja inače mrzim da spavam na leđima i to mi je najveći problem. Tako da, looking forward to that. Nemam mnogo što da vam kažem, s obzirom da sam stvarno većinu dana jučerašnjeg prespavala. Evo sad sam naručila bila neku hranu, zato sam i ustala iz kreveta da otvorim Voltu. Skinula sam, dakle, one sve što su mi stavili gaze za ovo gde su mi bili drenovi, za ovo gde mi je bila braunila, to sam sve malo preskinula. Još uvek se nisam istuširala, kada mi dođe neko u goste, rekli su mi da gornji deo ne tuširam uopšte, sa obrišem vlažnim aramicama, to sam uradila. A što se kupanja donjeg dela tiče, to ću da uradim kada neko dođe, jer mi je sigurnije prosto da mi neko bude tu. Juče se stvarno nisam usuđivala to da uradim, iako mi je goca bila tu do nekih 9. To je manje više to. Aspen je predobar, dakle spavao je cijelu noć pored mene, nije se pomerio. Stavila sam mu mali krevetac koji je Lola dobila pre milion godina, koji niko nikad nije iskoristio jer prosto je tvrd i niko neće spava na njemu. Ali sam mu stavila kao mali stepenik da može se popne na krevet sam. Jednom se popeo, svih ovih ostalih puta je dođe do toga i onako me gleda, ali mnogo mi je lakše da ga popnem sa te visine nego skroz odozdole. Tako da, snalazimo se, preživela sam, to je najbitnije. Dakle, nije to kao, boli me dole gde je rana, tu me boli, i više leva nego desna sa strane, ali generalno grudi kao grudi osjećam da su dosta natekle ovde. Jedan od razloga je i to što smo ranije skinuli drenove, ali ja stvarno to nisam mogla da podnesem. I imam osjećaj kao da mi slon sedi na grudima. To je normalan osjećaj, tako mi je bilo i prošli put, ali osjećam da je ovde jako naduveno i ovde, ovaj deo, ovde me boli kao da imam jako veliku masnicu i ako je nemam, dakle kad pritisnem onako baš me boli, ovako ne osjećam ništa. Tako da, to je u principu to, nemam šta mnogo da vam kažem za ovaj vlog. Žao mi je što je kratak, ali prosto
ne dešava se apsolutno ništa. Tako da ću ja sada da idem da uploadujem ovaj content koji imam. Danas ću pokušati da snimim malo više ako nešto bude bilo. Ili ću vas prosto samo update-ovati sutra kakav je napredak. Sutra imam kontrolu. Tako da, eto, preživala sam o svemu, o veličini grudi, zašto, šta, kako ćemo pričati kada budem radila onaj video koji sam radila i prošli put, prosto sve o moje operacije i grudi. Stavit ću i Q&A da možete da me pitate pitanja koja vas zanimaju. I to je to, ljudi. Ljubim vas puno i vidimo se sutra.